Ćao ljudi, s vama je Veksa Srb i danas ćemo započeti jedno novo snimanje na mom kanalu koji se zove Veksa Srb. Na ovom kanalu ćemo igrati najviše Minecraft, možda i samo Minecraft, ali očigledno ćemo najviše Minecraft igrati. Ovo je moj skin, zove se Veksa Srb, ćao! Znači ljudi, danas ćemo igrati The Bridges. Znači ovo je server na kojem igram, je server Bcraft. Veoma popularan i malo imitira Mineplex. Sad ste vidjeli to. Za početak ćemo uzeti drvo. Pre svega da vam kažem, ja nisam nešto mnogo dobar u The Bridges, ali ćemo igrati zato što volim da igram. Da, želeo sam da kažem da što mu da kažem, ne očekujte, verovatno neće biti facecama dok ne budemo dostigli neki vrhunac pa bude neki specijal i to, ali ovako nemojte očekivati, zato što tako. I možemo da krenemo sad na ovdje dole da idemo. Da ljudi, rekao sam, nemojte očekivati od mene facecam sve dok ne budemo dostigli neki vrhunac u mom snimanju i dok ne budemo počeli da snijemo dok ne budemo imali neki veliki broj subscribera. Nadam se da ćemo da se lepo družimo. Ajde, daj mi ugalj. Naravno, neće biti samo ne znam da li vi vidite sad nešto. Ja bukvalno ništa ne vidim dole. Neće biti... A da, fuck you. Ladno je dečko već našao. What the fuck. Već je našao, dijamantsko odijelo. Nije našao nego napravio. What the fuck? A ja? Hoću ja ga nazvam. Kopaj. Tako ćemo iskopati bez ovakvog gledanja to. Dajte mi ugalj. Fuck. Hej ljudi. Ovdje ima uglja. Daj mi samo ugalj da bi krenuo nekde dalje. Nemoj da me zezaš. Ja sam u plavom timu, ne smo ne igraš. Fuck. Ajde, dajte mi ugalj samo. What the fuck, mnogo mi je spor. Nije spor, nego mnogo mi je mali FPS, ne znam što. Ovo su mi na Minecraftu ogromni FPS. Želeo sam ljudi da prvu epizodu snijemo Hunger Games, ali ne znam šta je s ovim serverom, ne znam, nešto neće da mi se kaže Hunger Games uđe, mislim ono uđe, ali mi se stvori izvan arene, znači stvorim se napolju, o arenu ne mogu da uđem, ne znam što. Gdje smo sad? Joj, ajde, daj mi ugalj, zbog čega? Mi nećeš dati ugalj samo.
Ne znam da li vi čitate ovaj chat. Ja sam malo počeo da čitam. Bolje da ne pričam. Ja, smiješno mi toliko. Jel ima ovdje nešto? Mene najviše nervira što je mrak, mislim ono... Meni ne treba ugalj da imam ono svjetlosti dole, ali... Jedan mnogo ljubenice. Tih meni se jedan ugalj. Ovdje nema niko... Vidite, ja ništa sad ne vidim. Ovaj lik pa te ide. Ne znam da li vi vidite, ali kopamo samo kamen, ugalj. Ne. Gdje je bre ovo? Za 4 minuta se stvaraju ovi mostovi, a meni nema ništa. Samo da mi bude. Gdje je ovo moje? Vidim malo. Stavim da pokopam ispod. Ljudi, znači bukvalno, šta je ovo, sve su pokopali? Ugalj. Ja ne. Ajde ga stavim. Imaš ti ugalj? Ne kerat, ugalj. Ugalj. Treba mi ugalj, bre. Ajde. Ugalj. Sad ću da ovdje napravim trolovanje. Trolujem vas. Niko nema ugalj. Ja sam budala, ja umjesto da... Ja, kako mi neće ovako da mi se... Ne to. Ne. Ja, znači se moram ovo. Dođem, vratimo ovo. Treba tako. Onda mi ovo treba. Pa onda mi treba ovo. Tako, bravo. Kako sam ja glup. To, pa mi onda treba ovo i ovo. To je, hvala Bogu. Kako sam ovako glup. Jesam. Ne idi, prestam napišiti. Ajde, ja se završim. To jeste, evo ga bre ugalj. I ovo radi mi se da na drvo. Evo mi je zrata. Šta ste se nakotili? A siso malo. Izvinite. To, evo ga, aha. Šta je, imaš grupu idemo. Izvinite ljudi, već sam počela. Nema ti tako. Ovo mi treba to. Ovo mi treba, odmah mi treba ovo. Naravno, neće mi trebati sve. Tako. Šta mi igraš? Idi tamo. Treba si da uzmeš. To, ne, stik, daj mi stik, vrati se. To, tako, sad idemo da tražimo. Tražimo. Sad ostavimo ovo, jej, prema vatlja. To. A sad se pojavljaš, sad nisi fair uopšte. Da li ima ovdje neka ruda Božja? Da li mi se dao?
Kupujem staro gvožđe, stari akumulator, staro. Sve što je staro i otpadno. Ja kupim. Hop. Ajde. Ali ja mislim da je mnogo bolje kada se igra ovako sa drugom do Bridges, tako da ćemo vjerovatno u sljedećoj epizodi Hunger Gamesa ili Bridges ili nešto igrati sa mojim drugom koji je isto super igrač Minecrafta. Kao i ja koji se do sada nisam snašao da lepo... Daj da mi je dva. Ti bre, da mi je dva. Nikom nisam ovdje gledati. Pa dajte bre, da mi... Pa da, ovo Minecraft, dva. Gled 3 dijamanta. Šta je ovdje? Sad mi traži se. Ajde bre, pim se gled. Ovo sad primamo sve lepo. Sad mi treba ovo. Tako se popnemo. Šta mi lagiš? Ovdje dole šta ima? Ima rupa. Našao sam 3 dijamanta. Nemam pozdravljen. A ovaj Bridges počeo je. Nas je ostalo 4. Nema ništa. Dobro, ja ću da izbijem tamo. To neću. A ovo sranje. Sranje epizoda. Daj mi nešto. Pogledaj kakav sam. Svinja mala. Daj mi nešto, daj mi molite. Ubio se prah, ali si opasan. Ajde, pravi. Ajde. Sad ću ja pređem za njim da uđem tamo stvari koje već ne pogledam. A, juriš na kovčege. Kovčeg. Shit. Evo ga da liku ubit ćemo. Ubit ćemo to. Ubit ćemo onog. Ali realno da nemam da ništa. Tu! Svinja. Vrti ste. Ipak mi svanjim sad. Bravo. Uzeli smo. Ubit ću te. Ubiješ. Okej. Shit. Ja, baš mi žao. Evo ga. Profalica jedna. Ubio si mene. Zabeti ko sam ja, bre. Ajde, ubij ga. To, bre. Mrtav je. Uzmi. Na dijamantsku. Ja, gledajte. Gledaj što ubucam. Gledano. Pa nije normalno. Si uzeo, bre, nešto. A, vidiš šta imaju. Imaju podrum. Imaš i dijamantsku kapu. Santolu. Hleb. Kada se zove? Hljeb. Hljebe. Ajde, ko je... 3 na 1, ali to ne znam. Hljeb. Okej, ljudi, ajde da vidimo ko će da pobedim.
Ima da ovaj video se nađe. Dosadno. Vidiš, imaš to, sizu. Evo ti ovdje. Imaš i dijamant, jesi ti gol, dečko. Da nisi za... A dobro, najbitnije je to, ljudi, da smo... Evo da. Zeleni su pobedili. Svi su bili obučeni u dijamantsko cijeli. Ovaj dobro nije. What the fuck. Ok, zeleni tim je pobedio. Znači ljudi, to je bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Naravno, subscribeujte, lajkujte, komentarišite. Želeo bih da pozdravim neke moje drugare koji su mi tražili da ih pozdravim. To su Mihajlo Pać, to je Tutorials Only, njegov link će biti u opisu videa, i Dimitrij Mitrović. To je najdeblji dobar čovjek, to je dečak koji ide, dobar je dečak i njegov će da bude, mada on nema neke epizode, ali dobro. Subscribeujte, lajkujte, komentaršite i ako želite još ovakvih epizoda Minecrafta, to jest mi ćemo najviše da snimamo i Minecraft, možda i samo Minecraft, ali subscribeujte, lajkujte, komentarišite, to sam već rekao, ću 100 puta da ti kažem, i hvala na veliko, ne znam što sam te da kažem, ali hvala ljudi, tako da do sljedeće epizode veliki pozdrav!